Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnja tema, kao što ste videli iz samog naziva, jeste krojenje suknje pun krug. To nije neka moja, da kažem, najomiljenija tema, nije nešto što ja najviše volim da radim, ali u principu mislim da je neophodno, ne samo zbog velikog broja zahtjeva koje sam dobila da uradim baš ovaj video na ovu temu, već i zato što ćemo nekada kada budemo radili haljine koristiti baš ovaj kroj za suknju pun krug. Eto, znači ovo uopšte nije ništa strašno, ovo je zapravo najlakša moguća varijanta suknje gde vi ne morate mnogo da razmišljate previše o bilo kakvim merama. Jedine dve mere koje su vam potrebne zapravo jeste obim struka, to smo naravno naučili kako se uzima obim struka, kako se meri, i dužina suknje. To je to. Pa hajde da vidimo kako se kroji ta suknja pun krug. I krećemo da pravimo kroj za suknju pun krug. Kao što vidite, ja ovdje imam presavijen papir. Znači, ovaj papir je presavijen na pola. Okay, pa onda opet još jednom na pol. I krećemo da krojimo odav. Dakle, ja ovdje imam četiri papira. Jedan, dva, tri, četiri. Presavijanje prvo na pola i onda opet ponovo na pola. Okay? Da bismo iskrojili suknju pun krug, neophodno je da vam objasnim jednu stvar. Kao što sam vam u uvodu napomenula, jedna od najbitnijih mera, zapravo jedina bitna mera, jeste obim struka. Svi znamo kako se meri obim struka. Uzmemo metar oko struka i izmerimo. E sad, ono što dobijemo treba da prebacimo ovde. Ali kao što ste videli, ovo je 4 puta presavijen papir. Kako ćemo da prebacimo tu meru, naš obim struka, na ovaj ovde papir? Prvo ću da napišem osnovnu formulu za izračunavanje radijusa obima struka. Šta je radijus? Recimo, ako nam je ovo struk, odnosno ovo je obim struka. Radijus je ovo rastojanje od sredine centra tog kruga do ivice kruga. Znači, to je radijus. Radijus obima struka se izračunava po formuli. Obim struka jednako je 2 puta pi puta r. Gde r predstavlja radijus, a pi predstavlja vrednost 3,142. Znači, to je najosnovnija formula za izračunavanje radijusa kada je u pitanju obim struka. Ako bismo pretpostavili da je obim struka zapravo ovaj krug, ok? Pa idemo dalje. Obim struka jednako je 2 puta 3.142 puta r kao radijus, pa će onda radijus da nam bude obim struka kroz 2 puta 3.142. Radijus je jednako obim struka kroz 6.284. Šta radimo dalje? Uzimam obim struka, ali ne svoj, ovog puta ću koristiti obim struka lutke, pa ću reći radijus je jednako 64 cm kroz 6.284. Meni je radijus 10,1 cm. Tako ćete da uradite i vi.
Dakle, uzet ćete obim struka, upisat ćete ga ovde i podelit ćete ga sa 6.284. I ono što dobijete je radijus. Sada taj radijus uzimam metar. Znači, meni je radijus 10.1. I ovde označavam. Ok, idem dalje. Svuda ovuda označavam 10.1. Pošto ćemo ovde da napravimo izrez. Gde će inače da nam bude struk. Dakle, uzmete ovaj lenjir i svuda označite. Sada, svuda gde sam ovde označila, treba da povučem liniju. Ja ću to učiniti slobodnom rukom. Ok. Ovaj je ovde prostor. To ćemo da isečemo. I u principu, kada odsečem taj deo, tu će da nam dođe struk. E sad, pre nego što bilo šta drugo uradim, ja ću da izmerim santimetar i po Zašto santimetar i po? Zato što je to ono što će mi trebati za dodatak za šav. I tako ćemo seći na tkanini. Okay. Znači, ovo je dodatak za šav, da ne bude zabune. Ok. Šta je još potrebno da se uradi? Još jedina stvar koju je potrebno da uradite jeste da izmerite dužinu suknje, dužinu vaše suknje. Sad, pošto sam ja već unapred pripremala ovaj video, i shvatila da ovde nemam previše mesta. Moja dužina suknje će biti 36, koliko je ova razdaljina, pa ću ja to sprovesti na ostalom delu papira. Vi, naravno, možete da birate koja god želite da vam bude dužina suknje. Takođe, kada napravite ovaj osnovni kroj za suknju, on može biti manji, kao što će biti moj manji, ali vi ga posle stavljate na materijal. I sami možete, na primjer, koja napravi kroj do i možete posle dalje da ga produžavate. Na način na koji ću vam pokazati. Da, ako je meni tamo 36 cm, ja idem sada pa merim 36 cm. Oko ovog našeg radijusa. I sada ću da spojim ove tačke. I sada ću to da isečem. Pre nego što isečem ovaj donji deo, znači ovo mi je rub suknje, moram da vam kažem, kada porubljujete suknju pun krug, morate da ostavite dodatak za šav najmanje još 2 cm. Dakle, ići ćete odavde, meriti 2 cm i iseći direktno na materijalu ili ćete napraviti na samom kroju. Za porub. I evo, to bi bilo ono kako na kraju izgleda taj kroj za suknju pun krug. Ja sam ga, kao što vidite, stavila na pod, pošto nemam dovoljno širok sto za to. A možete da pretpostavite kada je suknja duža koliki onda dođe taj kroj, onda je mnogo, mnogo značajno širi.
Tako da preporučujem da na osnovu ovog kroja kasnije možete sami da pravite krojeve, ali dužinu možete sami da produžavate direktno na materijalu, jer za kroj će vam trebati previše papira. Dovoljno je samo znači da uzmete metar i da ga produžite od radijusa koliko zapravo želite da vam bude dužina suknje. Eto. I eto, to bi bilo sve za danas. Ja sam koristila mere ove moje lutke, zato što one ima mnogo manje mere nego što ih imam ja, a kada krojimo suknju pun krug, onda nam treba dosta papira i dosta prostora, tako da sam ja iskoristila priliku da to, eto, kažem, naučim vas, pokažem neki primer koji naravno može vama da koristi, a da pritom ne moram da koristim sobstvene mere. I eto, nadam se da ste ukapirali u stvari kako se to kroji, vrlo je lako. Ako vam nešto nije jasno, naravno, postavite mi pitanje, ja ću vam odgovoriti. I to bi bilo to. Ako vam se svidio video, naravno, lajkujte, pretplatite se obavezno ako niste pretplaćeni, a mi se vidimo uskoro.